Kako nas stavši? Eto, ljubav je kad se dvoje ljudi voli. Dobro, ma, istina. Možeš mi da neki primjer? Pa eto, uvod danas sino je kroz park, kao na dvoje ljudi se jebi. Tako ne da imaju intimne odnose. Dobro, uvod danas sino je kroz park, kad dvoje ljudi imaju intimne odnose. Ja malo bolje i pogleda, oni se jebi. Najbolji primjer kakav su u školi, evo ti je drugo. Pa vi stvarno ne znate ništa o tome. Pa su li vama poznati, idi malo, Romeo i Julia, Don Juan, Casanova, ništa? A sti gospe profesore, Romeo, onaj papa šta se zbog cure ukraje, jel? Žime, seljačino, bezosjećajna. Romeo je tipičan primjer kakav treba biti. Je, pa prije bi se, ne počinja sam ubojstvo, nego se ubija zbog cure. A profesore, a šta kao su tvoje muški u tom osjećaju? A dobro, ako je njihov izbor, ja tu ništa ne mogu promijeniti, oni te želi. Ma profesore, to su onda pederi! Ne kaže se pederi, nego homoseksualac. E, ti imaš šta protiv možda? Ma imam samo ovu palicu, dvoje ovako ti! Ona šta se lipo sjedi dobro, ne mogu. Kao te nije sramno, ni malo ljudskosti u tebi nema. A šta oni? A šta? Nego, znate li vi ovaj, kako bi našli pravu kuka? Ti bi počeli tražiti. Striptiz bar. E, pa uđeš, vikneš policija, sve se razbiže, ostane ona prava. Je, Miko, kako nije? Reka ti on to, meni dođe ti ja u striptiz bar. Vani, još. Uđem ti ja unutra, viknem, policija. Sve ti se one, Miko, razbiže, ostade jedna. Ja tu dovede kući moj profesore. Pa ne samo da je kurva, nego i ne čuje. Jedna će mi djevičanska rume, obojna mi obraze,
Za ono što si čuo večeras. A koliko bi upora trebalo za obojite tvoje obraze? Ne mogu ovako više. Ja mislim da čujete kako godine zvukas. Ovo da je glom na njevu za njevu. Ajmo, ajmo, ajmo. Ne, nije ovo za ajmo. Dajte mi jedan. Za vas, Bojka jedan. Ćeš dobijat ovu paricu, ne? Ma što? Ti ko stavlja? Mnogo, mnogo si red danas. Mnogo? Znam. Previše. Znam to. Puno previše. Ajmo, izvolite. O, rame, rame. Sam što u kuću nisi pomeo. Kumpire sam gulija. Na licu mi je krinka noći. Jer inače bi devičanska rumljeno bojala obraze za ono što čuo se večeras od mene. Sad laku noći gledati sanak budi i spokoja ko što moje su grudi. Ludi mi. Da te ne vidim bradavca, mislija da smo okrenut leđima. Profesora, ne dala ne da unesu istati. A da ja, koliko ih gadam, sam se sebe bojam. Dobro, dobro, ti nije ova druga zaslika. A ovo je fijasko, profesor. Ja sam sve pokušao. Sve sam pokušao s vama. Ali eto, zna sam šta će mi se desiti. Imam jedan rezervni plan za vas. Doveo sam nekoga koji će prva pretrpiti sve vaše ulete. Jeste slažete? Slažemo mi. Samo ako je žensko. Pa normalno da je žensko. Jesse! Ajde uđi. Jesse pa mi je jedna što je bila toga. Nosila je Evi, pomila, Parizi, Vodora. E vidi. Pa jeste vidi kaj žensko u životu vidi? Niko vidi, ja sam volom. Ajde, ajde, šta ste? Ajde, ko će prvi od vas? U dobru vesu! Moj mate će prvi, u njega se najviše pouzdan. Ajmo, mate. Dobro, može niko to mate sjeti. Sidi na novčaniku pa da se ne iznenavi. Evo, kad će ona kao? Ajde, a ja ti imam momka, znaš. Ima veze, nisam ljubav. A nisam ti ja baš tako, znaš. Evo, vamo se kled odu iz tapuna daš mali. A pa po meni ne kladi. Onda mala, kad ćemo prvi sa vi na tebe. Ne moš tako govoriti jednoj ovako lijepoj mladoj dami. A šta si ti? Gleda da si ti nosila kišobran kad tu ubacali. Pa, aj prekri, mislija sam da će kuda vam. Razočaran sam. Nego Romario, ajde da vidimo tebe sada. A ja ću se javi kad su vršani. A vidi mene niko za to. 5 kila smršani. Ajme kako, trava bi ja malo tu, znaš. E, da, da. A mikice, kumpiri, blitva i karat. Pa kako si to spremaš, ta kula pržija. Ko pa mala bogatika. Ajme mi, o, dosta se vidi. Da, da, Mario, ajde, nisam zaboravio na tebe. A profesore, ne znam ja to baš tam. Ne mogu. Ajde, ajde, mi ćemo ti pomoći. Dovoljno se predstaviš, daš nekakve komplimente. Ajde, pokloniš, ajde, pokloniš. Dobro, pa evo, ja sam Mario. Imaš tako lijepe, kovrčave oči. Boje bakra. Idi, bakra. I tu lijepu kosu. Boje ruzina ovog željeza. E, dobro, profesore. Maje pitenta. Nikako, dobro. Dobre, nema veze. Ajde, daj maš neki poklon za nju. Bilo što. Skupa, ne daj to uvijek. Nema to je tajna ovako lijepa. Marama, što će da skriva tijelo? Inače, moja kova tu ti rastu gljive. Evo ti gljive. Ajme, hvala ti, volim gljive, ali treba biti pitan. Kako znaš da su, jesu ljene otrove?
Pa po grčarima u stomaku, šta? Da, stavio sam te otrunić, dajte. Pa vidit ćemo ka mala ruča, profesore. Ne, ti stvarno. Daj ovaj, bacio sam nekakav, što zbila šta? Slušaj, Jesse, jel ti tata taliban? Ajme, znam ti ja već to ubazim, jer izgledam kao bomba. Ma nije već si ružna ko terorist! Ajde, Mario, sidi na mesto, daćemo se ti, ajde si. Ma, pišite ga, koliko smrdi, tvor bi mu pozdravio. Ja znam, ajde, sidi. Nego mesete, ajde, stali smo na tebe da vidimo taj bosanski šal. Ja ću biti. Ribali tebe, brate. Ne, tri. Evo vidite šta je. Evo, pjesak na našu.